Na pavete krsta. Idemo samo izvadiš paraju.
će biti. Всегда будут недовольны. То есть есть способ минимум, на самом деле так, существует вообще всего два способа дележки. Хуруги, pieno. No,
walls. Ich hab da hinten. Ich denke, vorher wurde
Yeah, it's a
Ich sagte, da vorne kriegst du bestimmt Handtaschen und so. Nicht? Weiß ich nicht. Was ist das? Güçler var yeter mi? Can you help us one moment to translate?
Thank you.
Okay.
hat mein Schießchen okay gemacht, aber so. Ja. Thank you.
Ставить тут на. Ну я ставлю, что мокрый плавит.
Thank you.
Thank you.
Najteži, nije, a ja već možda čak ovaj stanjački, već je ovaj najteži. Thank you.
во-первых, что у меня скоро день рождения. Там. Пойдем-то.
kosi. Pa neke kosi, neke bradice. Malo fazove. U zadnje vrijeme dođe puno se kosi. Bolje da je da jedu čoveče. Pa i ja mislim da je bolje da jedu gde.
On je zvala isto, iskreno ti kažem, odvratno su djece. Samo da u gumu maknem. Da, ja ću vezati ovo. Sad ću. Mamo ću? Samo da vidim da ovaj mi upati će ti uvosti. Beži, bre. Beži, bre. Sara, kaj vidiš da je ja opominjam? Bože, sačuvaj, gdje. Sve te... Što budu ti? Foto pauza, bez stanovnika. Tam nije možda. Samo upravljajac na okolo. A, i sve ovo više. Da, da, da. Vidimo, vidimo, vidimo. Redom otkir i balka prakuta. Taksi panorama renta, bo, piši.
da, nije uveć. Nije uveć. Bjegom, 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 bjegom. Jedna sok, više. Yes, it's all.
Posto ricorda niente.
doma više posjetio da ga da. Evo vidite šta. Kada se Thank you.
to vi izberete, ali vidite, ja mislim da plan dođe na red. Da, da, da. I ne dolazi sutra niko, nego radite na taj. Da, nisu su. Thank you.